Za 25% ću smanjiti platu guvernera, a kako su plate definisane ovde i kako osciluju inače, za mesec dana nisu mogli da mi naprave kompletan plan, doduši moj zahtev je bio neobičan. Zahtev je bio da se nikome od zaposlenih plata ne smanji, jer i zaista ne treba da se smanji, čak ima ljudi, to je ono što želim da javno zna. U Narodnoj banci se rade vrlo ozbiljni i odgovorni poslovi. I jedan veliki broj ljudi ima izuzetno niske plate. Ono oko čega smo se sporazumeli odmah, to je smanjivanje raspona. O tome neću da govorim, to će biti definisano kasnije, ali nisam želela ne da kupujem saradnju svojih kolega time što neću ugrožavati njihovu platu, jer zaista mislim da viceguverneri, direktori direkcija zaslužuju tu platu, ali i ovo smanjivanje od 25%, što je četvrtina koju ja sigurno želim da smanjim, će biti plata koju već imaju viceguverneri, ali to meni apsolutno neće smetati i ja sam, očekujem, kažem, to mora statutom da se reši i ja ću taj deo, imam neke konsultacije, tu četvrtinu jednu, malo mi liči na Bajatovića pa mi se ne sviđa, ali zaista mislim da tu četvrtinu ili deci sa Kosova ili fondu Milice Rakić, ali da zaista za Narodnu banku ostaviti to u kasi Narodne banke, to ne znači mnogo, ali će sigurno značiti mnogo nekome van ove kuće da dobije taj deo koji nije bio moja, kako da vam kažem, ni kupovina poena, ni bilo šta, nego jednostavno, znate koliko čoveku treba? Pa onoliko koliko ima realnih i normalnih želja. Nema žene koja ne može da potroši milijarde.